Povratno za Nevena Jovanović. Nevena Jovanović za tri. Bravo! Evo trojke, još jedno. Pa to je ono oružje koje nam treba u ovoj situaciji. To je jedina sada stvar kako naša reprezentacija može da se izvuče iz ovog minusa. Joj! Šteta, dve naše igračice prošle im lopta kroz ruke. I Dajani Butuli i Jeleni Milovanović. Sve su naše košarkašice koje su na klupi na nogama. Ne bi to smjeli da rade, moraju da vode računa. 61-59, vodi Turska 40 sekundi do kraja. Treba našoj reprezentaciji dobra odbrana. Alben, da vidimo, trošit će vreme sigurno za ovaj napad do kraja. Alben i dalje. Radočaj ne mora da prilazi toliko blizu. Vardagli, Alben. Greška naših faul koji je načinila sa brojem 10 Dajana Butulija. Faulirana je Tugba Palazoglu sa brojem 4. Nije šutirala sa linije penala, šut iz igre za Palazoglu 5-0 na ovom meču. E sad vidimo, 33 godine ima, jedna od najiskusnijih u ovom sastavu. Jedan od dva ima. Palazoglu. 62-59. Neizvesna utakmica, Srbija u napadu. Nevena Jovanović. Jovanović. Ipak će biti lopta za Srbiju. 12 sekundi do kraja meča. 11 do kraja ovog napada. Treba Srbiji trojka. Da vidimo. Da li imamo neku heroinu u našim redovima? Da vidimo ko bi to mogao da bude. Jelena Milovanović ili da vidimo. Uf, dosta sreće. Jelena Milovanović faulirana. Pre toga je bio faul, nema trojke. Turkinje su sada iskoristile bonus. Čudi me da nisu ranije pravile faul. Pošto vode tri razlike, loše su se organizovale. Mogli su da imaju onda napad. Ali hoće da brane, neće da prave faulove. Međutim, vidjet ćemo. Milovanović, Tamara Radočaj. Radočaj, Butulija je levo, Radočaj za tri poena, nema trojke na kraju, lopta kod Radočaj, dvojka, dobro je, ali treba praviti faul odmah, šteta, šteta, timeout je Turska zatražila. Samo 1,6 sekundi do kraja. Da vidim. Uf, ovde, boga mi, Yilmaz načinila i to dobar faul u ovom bloku. Srušila je Nevenu Jovanović. Sudije to naravno nisu videle. Ali neće moći da nastavi. Čini mi se Nevena Jovanović zbog ruke. Pogledajte. Pala je na ruku i to levu ruku izgleda Nevena Jovanović. Da vidimo. Da li je sve u redu s našom košarkašicom, pokazala na levu šaku, čini mi se, na zglob. Leve ruke, da će moći da nastavi. Bio je to gul blok, videli ste, Yilmaz. Mora da izađe naša najbolja trojkašica na ovoj utakmici. Četiri-četiri šutirala Nevena Jovanović za tri poena. Šteta što ovi poslednji napadi nisu išli na nju. Da vidimo, treba praviti faul. Kome lopta? 0.9, ovde vreme samo ide, a loptu niko nije ni dirao. Čini mi se sad je izbačen u aut. Turska nikako da ubaci loptu, ali malo po malo grabi vreme. Dobra odbrana. Faul treba praviti. Isteklo vreme. Neverovatno da naše devojke nisu napravile faul. Pobeda Turske 62-61 uz malu pomoć prijatelja. Ovoga puta Turska ide dalje. Srbija je odigrala dobar meč, bio je tu u većem delu najzreliji meč naše reprezentacije, međutim, protiv više sile se nije moglo. 62-61, Turska dobija ovaj meč i ide na duel sa Španijom. Ne vjerujem da će imati ovakvu priliku protiv Španije da nešto urade, ali o tom potom. Srbija će igrati od 5. do 8. mesta, međutim, sve čestitke za Marinu Maljković i ove naše košarkašice. Pružili su zaista dobre partije na ovom šampionatu. Nisu mogle protiv Turske na ovom meču.